Koronavirus je uveliko prešao granice Kine. Sa porastom broja obolelih raste i broj pitanja koje ponašanje je rizično, da li je bezbedno otvarati pošiljku iz Kine. Prema posljednjim informacijama, od koronavirusa je do sada preminulo 170 osoba, dok je registrovano oko 8000 obolelih. Najveći broj zaraženih osoba nalazi se u gradu Wuhan, odakle epidemija i počela, zbog čega mnoge zemlje organizuju evakuaciju svojih građana. Među onima koji su napustili Wuhan je i jedan srpski državljanin koji u Beograd stigao preko Moskve. I on, prema rečima ministra spoljnih poslova Ivice Dačića, nema simptome oboljenja. Stručnjaci procenjuju da bi u danima koje dolaze broj zaraženih koronavirusom mogao značajno porasti s obzirom na to da jedan oboleli može da prenese virus na tri osobe. U kancelariji Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji objašnjavaju da je u zavisnosti od daljeg razvoja događaja moguće da će ponovo biti sazvana sednica Komiteta za vanredne situacije. Svetska zdravstvena organizacija proglasila je danas globalnu opasnost zbog novog oblika koronavirusa koji nastavlja da se širi i van Kine. U skladu sa aktuelnom situacijom o koronavirusu pričali smo i sa doktorom Srboljubom Nikićem, koji za našu televiziju priča o simptomima ovog virusa. I ranije smo mi imali te infekcije koronavirusom, odnosno tim virusima koji su sa životinja prešli na ljude, tipa SARS-a, gde u sličnoj grupi je i taj koronavirus, pa da znači u te RNK viruse. I infekcija tim virusom kod ljudi u početku je totalno nespecifična, kao i ovo sve vreme što smo pričali, te infekcije gonih respiratornih puteva praćene visokom temperaturom. Uglavnom je to. Tako da period inkubacije je kratak, ovde vidim da negde se ide, ajde, može da bude do dve nedelje, ali slično i gripu. Znači neki u prvih 1 do 3 dana bukvalno pojavljuju se simptomi infekcije gonih respiratornih puta. Ono što može da nas opredeli da li je zaista došlo do kontakta s tako nekim ozbiljnijim virusom jeste ta anamneza, odnosno podatak da je čovek došao od nekuda ili je došao u kontakt sa osobama koje su bile u zemljama gde je sad ta infekcija aktuelna, odnosno da su putovali tamo ili došli s putnicima u kontakt iz tih zemalja. Tako da tu je mnogo i anamneza mnogo bitnija od samih simptoma koji se u početku javljaju. Anamneza, odnosno podatak odakle dolazi čovek i da li je dolazi u kontakt sa ljudima koji su putovali, eto, konkretno u Kinu. Kada je koronavirus u pitanju, oprez je svakako koristan. Strah ponekad, ali nekontrolisani strah baš nikada. Naprotiv, u ovom trenutku pretnja je minimalna, ali je za nas najbitnije sledeće. Da mi pratimo ta obaveštenja koja se plasiraju putem medija, da pratimo podatke koje nam daju epidemiolozi, preporuke koje dobijamo kako iz ministarstva, tako i od epidemiologa, odnosno lokalnih zavoda za javno zdravlje, i mislim da nema mesta za neku paniku u suštini. Bitno je samo da čovjek bude informisan oko toga šta se deo i da posluša ono šta se kaže, ukoliko dođe do nekih ozbiljnijih incidenata, odnosno ozbiljnijeg širenja uz dokazivanje tog koronavirusa i u našoj zemlji. Povodom izbijanja epidemije novog koronavirusa u Kini, Srbija je uvela i pojačanu kontrolu na graničnim prelazima i aerodromima. Ministarstvo zdravlja, mreže Instituta za javno zdravlje i sve zdravstvene ustanove kontinuirano prate epidemiološku situaciju i primenjuju sve preporuke. I to su uopštene preporuke za sve virusne infekcije. Znači, pod broj 1 jeste, mi moramo da vodimo računa prvo o nama sami, o našem opštem zdravlju. Znači, da se na vreme, nevezano za sezonu gripa i to, na vreme kontrolišemo zdravlje, da vodimo računa recimo da kontrolišemo krv, da vodimo računa o telesnoj težini, fizičkoj aktivnosti. Znači, prvo, to su neke opšte mere. Onda, redovno pranje ruku, u ovo doba izbegavanje tako poseta tim nekim masovnim događajima na kraju, i ukoliko obolimo od infekcije gornjih respiratornih puteva, eto, kao što smo i malo pre rekli, sedi kući, smanji broj kontakata da se to ne bi dalje širilo, i eto, najbitnije, znači ta jedna opšta higijena i eventualno nošenje maski ukoliko treba da se ide na neki javni skup i provetravanje prostorija. To su te neke opšte, o specifičnim merama smo rekli, i one samo konkretno u ovom slučaju postoje za sezonski grip. Kod nas, kažem, je imunizacija sprovedena kako treba, tako da
mislim da nema mesta za neku zabrinutost. Iako trenutno nema vakcine protiv koronavirusa, doktora Nikića pitali smo ima li razloga za strah ili paniku. Nema razloga, opet kažem, treba pratiti informacije i one preporučene opšte mere za bezbedan život, eventualno ako bi se virus prošao, treba slušati, poštovati to, smanjiti te kontakte i smanjiti eventualno putovanje na druge kontinente ili u tako neke udaljene destinacije gde postoji veća šansa da se dođe u kontakt sa tim virusom. Ministarstvo zdravlja aktiviralo je pre nekoliko dana SOS telefon na koji se mogu javiti svi putnici koji dolaze iz grada Wuhan ili drugih oblasti iz Kine gde je detektovan koronavirus. Kako su istakli nadležni, ovaj broj telefona je namenjen onima koji imaju simptome respiratornog oboljenja sa povišenom telesnom temperaturom, a dolaze iz područja koji su zahvaćeni ovim virusom. SOS telefon koji možete pozvati ukoliko smatrate da postoji mogućnost da ste zaraženi koronavirusom je 0 064 89 45 235.